A samo da vidimo da li je gospodin Trojpec. Da ti kažem, hvala ti puno što si slobodan, barem u jednom trenutku ovog meseca. O toliko uloga nisam siguran nismo bili sigurni da ćemo naći barem 10 minuta za nas. A ima potrebe da se sretnemo i da ti kažemo čestitamo, divan si bio, super ti je predstava. Čuo si to i po reakciji publike. Si dobro? Jesam malo umorno, ali dobro. I to što je umorno, to je dosta dobro, jer samo moram da te pitam, ja znam da si nam se javljao iz iste prostorije, samo ne znam da li je snimanje u pitanju ili se javljaš od kuće, jer znam da snimaš drugu. Sam od kuće. Danas i kući. I okej, nećemo ti uzimati puno vremena. Znam da snimaš i ovu drugu seriju. Ali ne još dugo. Dobro, obaveze za ovo i lepo je vreme. Nadam se da je ovo drugo u pitanju. Boško, uveze sa idiotom. Ajmo odmah da pričamo o toj novoj predstavi Beogradskog dramskog pozorišta. Sjajna ekipa. Ti nekako igraš i u onome što su poslednje pravili, a to je Tiho teče Mississippi. A i u ovoj novoj predstavi Buljan je u pitanju zajedno sa čovekom koji je nekako i obradio ovo što je napisao Dostojevski. Igraš ne baš divnu jednu osobu, osobu koja je nekako licemerna u smislu da svoja neka emotivna stremljenja negde zaboravi i ostavi devojku na smrt, na milost i nemilost ljudi koji optužuju da je onakav kakva nije, a samo tvojom zaslugom. Pa, dobro, jer imaš neko pitanje ili si samo konstatovalo? Imam pitanje. Da nam kažeš, da kažeš gledalcima koga konkretno igraš i kako ti je prijelo ponovo da igraš u predstavi ovih ljudi za koje kažu da u stvari je neka individualna interpretacija svoje uloge u predstavi najbitnije. Da, pa igram Afanasija Tockog, mislim, Idiot je jako kompleksno delo i prozvano za naj, kako bih rekao, najkomičnije zapravo delo Dostojevskog, ali naravno bez drame ne može da prođe. U svakom slučaju, ono što si rekao, ne bih ja rekao da je sve zaslugom samo Tockog, već su tu umešana delanja svih ostalih ljudi i karaktera, jeli, svakog ponaosob. Da. Tako da, u principu, bilo je teško, bilo je lepo analizirati Dostojevskog do najvećih detalja mogućih. Voleo bih da svako delo njegovo pročitam i izanaliziram sa ekipom glumačkom i sa Ivicom Buljanom, jer je to stvarno jedno iskustvo nezaboravno, ali svakako je već saradnja na Mississippiju sa Buljanom, negde sam imao iskustva vezano za to šta i kako on radi, tako da mi je već bila negde ovako, ono, znao sam šta da očekujem na neki način. Tabašević Buljan i vi ste nekako oprobani i zna i publika šta može da očekuje jer voli Mississippi. Juče bila druga repriza, sad ostaje samo da cepate jer nekako Dostojevski u toj postavci je nešto što bi bar po onom nasleđu publika trebalo da voli. E sad ima jedan drugi del. Kako je prošla juče? Kako je prošla druga repriza? Prva repriza zapravo. Sjajno, bilo je, mislim, krcato je bilo, a igranje je bilo, ja mislim, malo bolje nego juče, već je uvek premijerno igranje malo stegnutije u odnosu na ostalo. Ej, moram da te pitam sad drugu stvar, neću dugo da te zadržavam, znam da je taj biceps na mestu, nego vidim da držiš telefon, pa i polako. Ja mi ovde forsiramo lokal patriotizam i svako malo ja se okrenem ka gradu, ja sam Šapčanka, znaš, i onda mi je ovaj Indigo Kristal jako važan, važan mi je, prepoznavala sam i lokacije, znam i gde se nalaze bare, gde se nalazi, tako da u tom smislu 9. marta vodite nas na neko super putovanje. O čemu se radi u filmu, čini se da ćete bojiti jednu savremenu tematiku i da se tiče mlađe generacije. Pa da, pa zapravo se tiče više generacija, generacije Indigo i generacije Kristal, ali suštinski, pošto si Šapčanka, mislim da ćeš biti zadovoljna, ali ne mora neko da bude iz Šapca da bi mu se svideo film. Ovaj film je generalno, iako smo snimali u Šapcu i imamo reference na Šabac, nekako može da se prihvati i priključi
i da može da se podrazumeva za bilo koji kraj u Srbiji. Ne znaš ti šta su reference na Šabac, molim te, nemoj. Svakodnevno imam referenciju. Možda ne znam, ali hoću da kažem da film nije toliko usmeren da je bitno da je u Šapcu. Bitno je da su to generacije koje prolaze kroz iste probleme i sukobi generacija su isti i u Šapcu i u Beogradu, na Voždovcu i na Čuburi i na Karaburmi i u Kragujevcu. Tako da nema veze toliko sa kao konkretno problemima ljudi u Šapcu. Većina problema je priča o generacijama mladih. Ovo je bilo manje više između Boška i mene. Kao što je njemu taj porodični ručak u Ajvaru bio. Ne vidim vas, pa ne mogu, moram držim kameru okrenutu, ne vidim vas uopšte mimike i to ne znam šta radite. Dobro, dobro, dobro. Kao što je onaj ručak u Ajvaru bio u Užicu, pa je to njemu sad bilo bogati, on je iz Sirogojna, sve lokal patriotizam. Šabac je važan sad, ne samo između nas, važan je i zbog toga što kada razgovaramo o velikoj bivšoj Jugoslaviji, kažemo da je ona bila kulturno jako značajna i jaka i svakako u Evropi, jer je imala 6 velikih centara. Tako da ovog puta idemo sa problematikom samo u jedan manji grad u kom ćemo oslikati ono što je svakodnevni život. I uopšte ne sumnjamo da se zapravo o tome radi u filmu. I jako sam ja sad malo kad si rekao generacija Indigo i generacija Kristal malo zastala, tako da nisam sigurna. Pa suštinski, misliš, nisi sigurna koje su to generacije? Jeste. Pa ja i Mičko smo Indigo, a Denis Murić i Pavle Menso su Kristal. Dakle, reprezentacija i kada je glumačka ekipa u pitanju. Ako su godine u pitanju, ja sam jedna i druga. Otprilike tako nešto, po godištima. Znači, sad nije to jedna generacija, to je uvek po 3-4 generacije. Znači, od tipa od 82. do 86. pa od 90. do 94. Tako nešto. Ovi mladi što dolaze ozbiljni su. Dakle, Denis, Pavle, čini se da stižu ozbiljne generacije mladih glumaca. Naravno, da. Jesu, slažem se sa tobom, meni je puno srce zbog toga. I osim toga što su to dobri glumci, izrastaju dobre glumce, naravno treba da rade na sebi još dosta i ima još dosta vremena za njih, ali pre svega su to dobri ljudi i to je meni najbitnije. Osim Denisa, naravno. Da, dobro. E, čekaj, samo ti kažem, kako u stvari ti stigneš bilo šta da snimaš? Kakav ti je raspored za sledeći mesec kada počneš da radi Beogradsko dramsko? Čini se da ne postoji predstava u kojoj nisi. Boško, za kad ti to treba? Gde je Anita, druže? Kad će u klinču? Ali snimate, šta se dešava? Dođi, Niko, dođi, evo je, tu je. Se šališ sa mnom? Pa dobro, malo vas složim, ajde. Pa daj, bre, čoveče. Čekaj, gde u klinču? Nije da nam nije bilo blizu da poverujemo, da ti kažem. Snimamo sad u klinču dvojku i ja ne znam, ja mislim da im je rok, da to valjda treba da izađe u martu ili aprilu, ta druga sezona. Opa! A onda mi nastavljamo valjda da... Snimate dalje. Ili ne nastavljamo, to još ne znam, da. Ali mi želimo da nastavljate, iako nismo odgledali drugi deo, i ne samo mi, nego prosto i ova jedna nova generacija koju ste uspeli da privučete sa tom serijom. Tako da, kad vidiš Miku, pozdrav je puno, nas dve smo imali jedan fail ovde, bila u studiju, ja nisam bila tu, dogovorili se nikad više. Ona je moja i puno mi je pozdravi. I gde ideš ti sad na snimanje ili ćeš malo da uživaš? Ja ću sada da idem prvo na trening, pa da uradim neko fotkanje i onda da idem da odigram idiota još jednog u nizu. Ajde, srećno večeras. Samo ti kažem, i nema veze što Anita nije htjela da izađe, pozdravi je. Nije bitno. Puno sreće, šalim se. E, Niko, pozdravio te Boško, Niko. Ej, volimo te puno, ajde da dođeš i kod nas malo ovdje u studiju. Viš koliko imamo da pričamo, ali nema veze. Zauzeci, kad stigneš, dođi. Vidimo se 9. na premijeri. E, vidimo se, obavezno dođite. Da, pozivam sve, naravno, gledalce dođu da isprate Indigo Kristal u što većem broju. I mislim da će im se baš dopasti film. Šabaja Rules, pustite vi njega. Ajde. Hvala puno.